Živeći među Srbima, video sam da sirotinja ima volju za životom, iako ta volja često znači samo jednom kad ja budem imao mnogo novaca. Dakle, nada. Živeći među Švajcarcima, video sam da bogati lako padaju u depresiju i zavisnost od štetnih stvari. Dakle, beznađe. Poznavajući ljude, jasno mi je da je za zdravlje naroda bolja materijalna situacija oko egzistencijalnog minimuma, jer održava volju za životom i zabludu o intelektualnoj vrednosti. Šta ovo znači? Ako nekome nije dokazana njegova glupost, on se uljuljkuje zabludom da je pametan i zdrav, kao recimo prosječni Balkanac samo zato što je presivan. A pokazana i dokazana glupost je pasti u depresiju i zavisnost od štetnih stvari, čim prestane borba za osiguranjem egzistencije. I ja ne verujem da bi Balkanci na bogatom Balkanu bili bolji od sadašnjih Švajcaraca u bogatoj Švajcarskoj. Pamet je na osnovi materijalnog bogatstva naći radost u lepim i zdravim stvarima, a to znači i volju za životom. Mudar čovjek je radostan dokle god je telesno i umno zdrav. Ako se ne može odbraniti od siromaštva, trpi ga kao prolaznu stvar. Ako se ne može odbraniti od bogatstva, uživa ga kao prolaznu stvar.